Da, čujemo se, Biljana, dobro jutro, pozdrav svima vama u studiju, naravno pozdrav našim slušalcima i neka je sa srećom kada su u pitanju ovogodišnji vanredni parlamentarni izbori. Ja mislim da će vremenski uslovi omogućiti da ljudi izađu da izraze svoje građansko pravo koje imaju, tako da će sve danas proteći u najboljem redu. Kraj mene je predsjednik biračkog odbora, ovo je biračko mesto koje? 22. Osnovna škola Dušan Radović. Koliko je, obično pitamo to, koliko je upisanih birača? U izvodu biračkog spiska upisano je 921 birač. Glasanje je počelo na vreme u 7 sati i normalno teče za sada. Ovde imate dosta članova, koje sve tu? Koliko? Da, tu su birački odbor u stalnom sastavu i proširenom sastavu, kao i predstavnici ovih partija, svih partija koje su na listi 19. Ima ih to, toliko, to ipak imate uslove da to bude uslovi tako. Uslovi su za sada dobri. Vidim da su prvi glasači već. Prvi glasači su u redu, sve je prošlo do sada u normalnom redu i tako da. Rano je da vas pitam za nepravilnosti, pretpostavljam da. Nepravilnosti nismo. Ne. Da. Kad dođe vreme, oni koji ne mogu da glasaju, da, nepokretni. Da, sada se prijave samo jedan koji želi da se glasa kod kuće. U stvari tri člana su to, iz jedne kuće nepokretni ljudi, tako da ćemo kasnije obići da i oni izvrše svoje dužnost. Da ponovimo, ko nema poziv može glasa ko donese ispravu, legitimaciju, vozačku dozvolu. Da, sada sve sa ličnim kartama uglavnom dolaze sada, da. A imaju pravo sa vozačkom dozvolom i odnosno i pasošem. Da. Dobro, da ponovimo. Proverava se sve to da. Normalno i sada nemamo nikakve probleme. Mi smo u školi Duša Radovića, da ponovimo, ovo je? Ovo je biračko mesto 22 koje se nalazi u osnovnoj školi Duša Radović. Beg Bašta. Beg Bašta, da. Hvala lepo. Mesta zajednica Beg Bašta. Neka se sreće. Hvala lepo.